Dobrodošli ljudi u moj prvi video na ovom kanalu. Od večeras počinjem da snimam vlogove razne, prankove, bit će svašta na ovom kanalu. Želja mi je da stignemo za početak nekih 50 subscribera, to je dosta. Znači sad odmah bacite subscribe za još klipova. Mislim, naravno ću ja snimati i trudit ću se uvek, ali bacite subscribe. Da stignemo što pre do 50. Jao! Ništa, došli sam ovdje negdje. Kod neke kuće. Stare. Ovo je moja kuća inače. Znači, to je moja kuća tu. A ovdje neko živi, ne znam. Neki deta, nemam pojma. Baš je stara kuća ova njegova. Znači, i dole ima neke čudne zvukove se proizvode. Ne znam šta je. Znači, čuli ste, nema nigde nikog, znači nigde, ne znam šta se tu čuje, stvarno ne znam šta se tu čuje, znači, bukvalno, znači, nemam pojma, znači, eto, to se non stop čuje, znači, non stop, nešto dole, non stop, ljudi, nema nikoga, znači, ja ne znam šta je ovo, znači, ljudi, nema nikoga. Stvarno ne znam, ne znam se. Znači nije neko prdlje nešto, ali stvarno se čuje proizvode zvukovi. Znači tamo, ljudi, znači eno ovde, tu se negde proizvode ti zvukovi. Znači, nemam pojma šta je. Eto. Znači, bukvalno ovo. Znači ovde nešto. Ljudi, ne znam šta je. Ne znam šta je. Znači, bukvalno ne znam šta je. Ljudi, šta je ovo? Ljudi, šta je ovo? Ljudi... Šta je ovo, beži, bre? Beži, bre, odavde, bre. Beži, odavde, bre, ljudi, stvarno ne znam šta je. Znači, nemam pojma. Ne znam šta da radim. Bukvalno. Znači, bukvalno non stop se čuje ti zvukovi, ali nemam pojma šta je. Znači, non stop. Vi znate šta znači non stop se čuje ti zvukovi. Ali non stop. Ja ne znam sada. Stvarno, ćemo sići dole. Znači, opet ćemo sići dole. Gde se proizvode ti čudni zvukovi. Eto, čujete, znači non stop. Ali bukvalno non stop. Aj, ovo bože, ljubim te. Ljudi. Ovdje se završava moj prvi video. Znači, ne znam šta je. Odlučio sam, vidio sam to. Rekao je što ne bi krenuo. Uvijek mi je bila želja da snimam za YouTube. Rekao je što ne bi krenuo ovo da bude prvi video. Molim vas da stignemo do 50 subscribera. Ćao.